naš novi video. Danas otvaramo poklone za novu godinu. Ja prvo otvaram, zatim Filipa, onda Mati, pa Ura. A zašto ti prva? Zato što je meni danas rođena. A rođena si 31. Da. Bravo. Našla je si može. Ajde da vidimo što si dobila. Knjiga. Nije to u knjige. Šta je to? Sveska. Šta je slatka? Šta je za obaveze, Maša ima obaveza puno i... Udari se. Dobar, dalje. Upad ne guraš nos. Još jedan baminjaš. Bravo. Ja ti, ona je tvoj sin. Da vidimo. Da, Mače, šta je? Šta? Bravo. Šta je? Dobro. Šta je to? Ja sam to tako dobio! Mama ti je sve... Piše. Ali ne znam šta ti piše. Da, Mašu, srce. Dobre, a moraš da pogledam šta ti je to, dete? Samo polako, ja ne znam. Pare! Nije para, nema para. Pokaži mi samo šta piše, okreni mi. Vidiš kako lepo nas je. Ali ja znam šta je. Šta je? Zlatu si dobila. Sledeći. Filipa, ti ajde da vidimo šta si dobila. Ajde, ja ću. Ajde, to ćeš. Čekaj, da ćemo sad. Ajde. Na tisne. Mislim da su dobre. Čekaj, da ti zlatka. Da ti kao šalčić. Dobar, dalje. Slatka, kao kompletiću za... Ja da treba, slatka, da ti je trebalo ti je. Epa, baba, hvala. Baba, hvala ti, baba. Da. Mašinice. Za dres tvoj. Filipa su izabrala. Da, da, ona sam to pitala za taj izraz. Ema, Jani. Bravo, bravo. Otvori. Za Filipu. Za Filipu. Evo, ti imaš neki, okreni da vidim kako ti je lepa tvar. Mislim da mi nisu fan. Da. I ti si dobila plasma. Ajde, dobro, bravo. Matej, da si ti, jel da? Matej, ajde da vidimo. Dres je dobio. Tako, da vidimo. To nije dres. Što? Dobio. Torbu za košarku. Bravo. Još ti je dobra. Evo, još ti je dobra. A šta ti si to dobio? Dres. A da vidimo koje... Jay, da vidimo! Laker ti, James! Bravo! Imaš za tebe, Maš je lepa! Ajde, za tebe! Tako malo za razlog je plati! A iduće godine će još više! Dobra! Šta se Mati, a sve je za tebe! Bravo! Torba! Košarkaška, bravo! Jaaa, ovo vidite! Može, zato! Zato, vidite. Kuća ne guz! Uraš, dobro. I ti si pare dobio, plato, da. Bravo! Uključi! Ajde! Neka smetnja. Ko ti dobio? Ovo, 23! Lipo, 23! FIFA 23! Ljudi, to bi bilo to od ovog videa, idemo sad malo da igramo FIFA. Ćao! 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 Ćao!